posle vanzemalja, posle kanibala u Šapcu. Sljedeća poseta stiže nam, verovali ili ne, iz dalekog svemira. A gde grude, nego u Mačvi. Vanzemaljci u Mačvi. Evo ti išprčim po. Nepoznatosti sila u selu Ribare u stravičnu buku pokidala crepove i keramide iza kuća, pokosila pustinsko polje i usenila nešto. Mumlalo i treslo kao da se raspada planeta. Meštani mačvanskog sela Ribare ubeđeni su da ih nekoliko meseci pre nekoliko večeri osetili vanzemaljci ili bili svedoci delovanja neke čudne, neprirodne sile koja je u stravičnu buku rušila crepove sa kuća, a na pojedinim njivama zdravnio sa zemljom. Bliski susret sa vanzemaljcima ili nekom silom koji ni najstariji ne pamte, doživjela je samo nekoliko meštana iz više hiljada kuća, koliko ih ima u selu. U Ribarima kažu da je reč o ozbiljnim ljudima koji ne bi izmislili tako nešto. Mulješu Đinovića zatekli smo kako ore njivu blizu svoje kuće. Još je, kaže, u šoku i Boga moli tako nešto više ne ponovi. Bio sam napolju u tom dvorištu, blizu šupe, kada je počelo nešto zvuči i muma. Imao sam utisak kao da se planeta raspada. Taj zvuk nikada neću zaboraviti, bilo je to nešto neprirodno. Kao vojnik, strao sam mnogo, prošao sam rat, čuo gruvanje topova i raketa, to se svi ne možete. Bio je mrak u 9 sati uveče. Napolju je rominjala sitna kiša i pre toga i posle toga se ništa nije čuo. Sve je bilo mirno. A čudna buka prestala je kao nožem odsečena. Ništa nisam video, samo sam čuo taj stravičan zvuk. Uletao zvuk od istoka od zapada. Mulješa kaže da je sutra na njivi video da je deo kukuruza polegao. U prečniku od 30 do 40 cm kukuruz se ravnje sa zemljom, kao da je tank prešao preko njega, kaže da mu upiše. Kaže, Đinovići otišli u centar sela da se raspitaju šta je bilo. Rečeno im je da su Vladimir i Janka Đurić živjeli bliski susret sa nepoznatom silom. Njihove kuće su udaljene skoro 2 km, ali su bliski toj vazdušnoj liniji. Vratio sam se iz Beograda i došao sa autobuske stanice u kuću. Padala je sitna kiša, nije Molim vas, ozbiljnost, molim vas. Ne mogu da ti udireš. Padala je sitna kiša, jednog mi oblaka, nigde se svima obuja. Taman kada sam seo sa suprugom mojom zina lankom da popili kafu, napolju je nešto zatuti. Ostavili smo strašan pritisak u ušima, nešto je zamišljalo, a onda smo čuli da je ružite. Trajalo je svega nekoliko sekundi. Kada smo istračali napad, vidjeli smo da ne je spalo to trebalo do kuće. Na pomoćne kuće otišli su sve keramide koje nismo ni našli. Ko zna kuda su odletile. Korak oblačen, ovim se na terasi pokidan. Za kuće Ilije Tarlanovića spalo je 150 srepnika. Baka Darinka kaže da je nešto zamoblalo. Bila sam u kupatilu, a Ilija je taman ulazio u kuću kada je naglo grunulo da je jedno vrata zatvorio. Pamtim nevreme Oluju, ali ovo je bilo nešto drugo, kaže baka Darinka. Selom se raspredaju razne priče, nikako da odgonetnu šta ih je snašlo, kaže Oluja. Sumnjaju neko tajno oružje, a tu nadprirodnu silu,
a i vanzemaljci dolaze u odliv. Uglješina kći Olivera sedela je u kući sa snahom, deca su ležala u krevetu, odjednom se ugasio televizor, smanjio napol struje. Čula sam strašan zvuk, podsjetio me na ogroman avion, kao da je motor prestao da radi i da se ruši. Trenutku sam pomislila da pozovem policiju. Snaha i ja smo istračale napolje i videla da je nebo iznad šume postalo crveno. Sve je nestalo u roku od nekoliko sekundi. Sigurna sam da su vanzemaljci i da ovo što su videli niko neće ni